Gospodine Toliću, mi smo krenuli u razgovore sa direktorima javnih preduzeća i ono što nas čini zadovoljnim to je da sve te informacije koje dobijamo od vas i vaših kolega na neki način mogu da budu primer Srbiji kako u Pirotu rade javna preduzeća. To više nije floskula, to više nije poruka, to je suština. Kao čoveka koji je dugo godina u ovom poslu, bili ste i u gradskoj vlasti onda kada se osvajala demokratija, u čemu je to naše Pirotsko da smo ovako uspešni? Nema razloga da više ne govorimo o dobrom. Da, pa mi kao komunalaci, naši rezultati mogu tu krvnu sliku naših preduzeća samo da ulepšu i da poboljšu. Dakle, mi imamo jednu opet uspešnu godinu za nama. Ne, ja ću vas pitati i za Pirotsko, ne samo za vaš. Recimo, u čemu je Pirotsko? Da, razloga sam ja nekad definisao vraćajući se dosta unazad, dakle već i punih 20 godina, da smo mi nekako na vreme, još te 97. godine, kad je bila ta borba za demokratiju, ajde da opet tako zovemo, mada nismo neku demokratiju posle baš izgradili, jasno definisali, još onda je, čini mi se, da su postavljeni temelji tog nekog dobrog poslovanja. U tim trenucima smo mi izvršili sve promene koje su bile neophodne i izmenili ono što smo mi videli da mora, tako da ja vezujem te uspešne sadašnje rezultate još za to neko vreme, normalno to se posle nastavljalo. Tako je, to se posle nastavljalo dalje kroz delimično malo i vrlo kratko DOS, posle dolazak Vladana Vasića, davne, je li tako, 2003. godine, to se samo nastavilo, taj jedan korektan rad, korektan odnos lokalne samouprave prema našim javnim preduzećima i to traje do ovih dana i verujem da će trajati i nadalje. Postavljeni su dobri temelji, dobro se funkcioniše, dobro se radi. Čini mi se da ne postoji ni jedan razlog da neku uspešnu godinu ne tipujemo i za 20, ne znam, i treću, četvrtu, jer je sve postavljeno na jedan dobar način, a kažem, to vezujem za to neko davno vreme. Za sad nam ide dobro i treba da se hvalimo, zašto da ne, naše javne preduzeća stvarno jesu dobra, lokalna samouprava nam je dobra, dobar nam je i lokalni budžet. Treba reći svakako da su i primanja u Pirotu sve veće i veća, nešto zbog Mišlena, nešto zbog nekih privatnih firmi. Koje je dobro rade. Neki razvoj našeg grada je doprineo da i građani imaju više para, to jeste jedan od preduslova da i mi bolje poslujemo, dakle, ljudi u jednom dobrom, velikom procentu izmiruju svoje obaveze, što je normalno osnov za naš dalji razvoj. Tako da, eto, sklopilo se to na jedan dobar način. Ja sam, kažem, evo, to definišem kao neke preduslove za tako dobar rad, ali kako god, bitno je da su nam preduzeća dobra i da sada u daljem nekom periodu, bar po mom nekom mišljenju, treba samo još da se više napreduje, da se nivo usluga još podiže, koliko je to moguće, da se prate neke inovacije, možda ćemo, evo, dobiti gas za energanu, o tome se razgovaralo na sastanku sa turskim predsednikom. Dakle, još neke mogućnosti... Koridor dolazi. Tako je, koridor. Još neke mogućnosti koje... povoljnosti koje dolaze mimo nas, ali nam svakako znače u našem... Da li vi ovo možete nazoviti jednim pozitivnim pirotskim primjerom? Ja ću ga potkrepiti činjenicom. Malo pre ste došli sa kolegijuma. Rekao bih da u tim razgovorima sa gradonačelnikom, vi koji ste njegov prvi tim, da tako kažem, produžena ruka u narodu, ne mislim na načelnika odeljenja, ali na vas, direktor javnih preduzeća, tu postoje dogovori, postoje razgovori, sukobi mišljenja, traganje za pravim projektima, procene. Te procene i ti projekti su proizvod, ja bih rekao, i onoga što se posle desi. Ništa nije slučajno. Da, ja sam i skoro nekad govorio o tim kolegijumima, smatram da su vrlo korisni, da su vrlo dobri.
Ne, mislim da ih nema drugde, verovatno. Takva forma okupljanja i dogovor sa gradonačelnikom ili predsednicima opština postoji u drugim opštinama i gradovima, pretpostavljam. Ovo naše stvarno jeste kvalitetno, jeste da mi tu imamo prvu obavezu da pružimo puno podataka gradonačelniku, onome što radimo, dakle i o dobrim i o lošim stvarima. Tu se u stvari kreira politika razvoja. Tako je. A kada završimo sa izveštavanjem o radu i o problemima u našem preduzeću, onda idu ti dogovori oko nekih drugih stvari, konsultacije oko nečega o čemu mi, svako od nas, da neko mišljenje. Tako da je to jedna dobra forma i mislim da da je vrlo korisna i gradonačelniku, korisna i nama, na kraju dođe se do nekih dobrih rešenja, pa je na koristi i celom gradu i našim ljudima. Ma tu ima i drugih razgovora od potrebe do potrebe, od sastanaka raznih komisija i tako dalje. Utemeljen je, da tako kažem, taj naš sistem. Svakako kažem da je to vrlo dobra forma i da ima baš prave koristi. Sad ćemo na 2017. Ovo je bio uvod, jer vas smatram veoma iskusnim čovjekom koji ima dobre procene i prosto mi je kao Piroćancu ovo bilo potrebno da se čuje. 2017. godina, vi ste, da tako kažem, digli Piroćance na noge izgradnjom, završetkom svih ovih radova u parku. Ja gledam kada dođu naše komšije, prvo gde dođu to je da prošetaju parkom. Sad parkom šetaju i bake i deke, šetaju zaljubljeni. Kad se ulazi u Pirot, park je prvo ogledalo našeg grada. Ranije kad se ulazilo u Pirot, bilo je drugačije. Vi ste rešili kanal koji decenijama nije mogao se rešiti. Sad je park za uživanje. Samo još čekamo proleće. Da, pa jeste. Kad se setim početka, kako je to bilo hrabro i... Ali to je baš bilo hrabro. Da, baš je bilo hrabro, stvarno jeste bilo hrabro i nismo ni mi onda mislili da će to tako brzo da se završi. Želeli smo da u to uđemo, pa da svake godine radimo po nešto malo. Pa eto, kad se stigne do kraja, stiglo se, ispalo je da je to vrlo brzo, mnogo brže nego što smo mi planirali. Desio se i taj dobar projekat sa ljudima iz prekogranične saradnje, sa evropskim donacijama, da se krenu radovi na samoj kuli. Tako da ćemo mi u ovoj godini, bar bi tako trebalo do nekog septembra, oktobra ili neke do kraja godine, trebali da imamo potpuno završeni projekat, završene sve radove i na kuli i onaj deo koji još malo nešto ostao nama, da uradimo te staze pored, o tome ćemo posle. Pored Bistrice. I da eto, za kratko vreme, po meni stvarno kratko vreme, jer smo krenuli eto, bez financija, bez ikakve pomoći, da za kratko vreme završimo jedan veliki projekat. Ipak je tu skoro površina od skoro 3 hektara, što nije malo. Radili smo jadni sami, borili se i zadovoljstvo je tim veće što se eto to privodi. Treba reći da ste većinu para vi dali komunalci. Da, i para i rada, i rad i mehanizaciju, sve je bilo naše. Naša je bila i volja i želja, dakle gradonačelnik je u tome učestvovao, što nam je dao zeleno svetlo da u to krenemo. Imao poverenje u vas. Da, tako je, svakako i na tome mu hvala. Svakako i u jednoj i u drugoj godini je opština imala razumevanja da određena sredstva iz dobiti vrati nama, dakle opština imala pravo da povuče ta sredstva, taj određen iznos para. Oni su to vratili, tako da su nam sa tim parama ubrzali naš rad i skratili vreme za realizaciju tog projekta. Kada već govorite o parama, ajmo da kažemo kako je finansijski. Uostalom, vi ste imali nastupe i na sednici gradske skupštine i tako dalje, ali nije zgorak ponoviti kako ste prošli 2017. godinu kroz cifre, da tako kažem. Da, pa mi smo o tome govorili na skupštini. Ajde da... Samo ono osnovno. Da opet pomenemo, dakle, iza nas je još jedna vrlo uspešna godina, dakle, u nizu, ne znam, 10. 15. godina
od kako smo počeli sa tim pozitivnim i dobrim poslovanjem, to se nastavlja. Ja često kažem, već bude malo neprijatno da sami govorimo o svom dobrom radu, o tim uspesima, ali na kraju to su činjenice i moramo ih opet ponoviti. Mi smo prošlu godinu završili sa dobiti od skoro 11 miliona dinara, što je za uslove u kojima se živi i radi i za stanje u javnim preduzećima vrlo dobar iznos. Preprošle godine smo imali nešto veću dobit od nekih skoro 17 miliona dinara. U tom nekom periodu četvorogodišnjem, u zadnjih nekoliko, četiri ili pet godina, nismo povećavali nešto cene, nismo kroz povećanje cena uvećavali naše prihode, tako da sa tim cenama koje imamo, uspeli smo, evo, i četvrtu, petu godinu za redom da imamo, ja je zovem, jel tako, rekao smo, dvocifrena dobit, i mogu samo da... Koliko rekao se da je dobit? Nešto ispod 11 miliona, dakle oko 11 miliona za nekih 50.000. Tako da, eto, još jedna uspešna godina. Imali smo u toj godini dodatni onaj izdatak, dodatni onaj trošak sa onom solidarnom pomoći koju smo isplaćivali. To smo mi isplatili nešto preko 4 miliona. Tako da smo završili još jednu godinu pozitivno kada su u pitanju finansijski rezultati, a čini mi se da je bila jedna od boljih ili najboljih kada su u pitanju investicije, dakle tu smo zastali negde na skoro 42 miliona, tako da je to jedna divna godina, da kažem, za poželeti, i nadam se da i ova 2018 nam protekne tako i da... Iz godine u godinu idemo konstatacijom, ovo je bilo najbolje, ovo je bilo najbolje. Trebalo bi mi sigurno mnogo vremena kada bi krenuli kroz sve aktivnosti koje ste imali u 2017. Ja ću izdvojiti onaj deo koji je veoma bitan, na koji ste pomenuli, a to su investicije. Vi ste dosta toga uložili i u opremu. Da, mi svake godine, dakle, ulažemo u opremu. Već to postaje tipski, da kažem, mi želimo da svake godine zanovimo kontejnere, tako da svake godine kupujemo 100, 120 do 150, zavisno od toga kako smo isplanirali i kakve su potrebe. To je bilo prošle godine, toga će biti i ove godine. Prošle godine smo kupili one dve mašine, dve građevinske mašine, bilo je dosta mobilijara, bilo je dosta radova na grobljima, dakle mi retko pominjemo groblja, eto, to je malo nekako ona tema o kojoj se malo govori, tužna tema, ali morate imati u vidu da je problem sa sahranjivanjem u mnogim gradovima u Srbiji veliki. Nedostatak prostora za sahranjivanje, nedostatak para, imali smo u Nišu, pa evo opet, mislim da štrajkuju radnici grobalja u Nišu, spavali su na grobljima i tako dalje. Mi smo prošle godine dokupili jedan ogroman prostor, skoro 70 ari prostora na Tijabarskom groblju. Kažem o tome, malo pričamo, više pričamo o vozilima, kamionima, mobilijaru, ono što je lepše, ali se ulagalo i u to, tako da od naših 9,5, ja kažem, 10 komunalnih delatnosti, jedno radimo sa samo horizontalnom i vertikalnom signalizacijom, dakle to je struja, parking, servis, da, pričamo o delatnosti održavanja puteva, dakle 9,5 ih ja zovem komunalnih delatnosti, u svakoj smo nešto radili, evo pomenuo sam groblja, ova mehanizacija je vezana i za zelenilo i za higijenu i čistoću, tako da pokušavamo, i eto, to je problem koji imamo, dakle, pored onoga što smo rekli da su nam zamrznute plate i da imamo manjak radne snage, već je evidentan problem pijace u Tijabari, one otvorene, znate da smo napravili zatvorenu pijacu, nije zaživjela iz, ne znam, jednog ili hiljadu jednog razloga, ali ovo dole već nešto što ne izgleda lepo za oko, što ne priliči Pirotu i našim standardima, tako da i o tome razmišljamo intenzivno, da se verovatno u toku ove godine uradi projektna dokumentacija, da bismo eventualno naredne godine uz velike dogovori odobrenja Zavoda za zaštitu spomenika krenuli da naredne godine nešto to sređujemo, da vidimo
šta da se radi. Tako da ima obaveza, ima para sa kojima možemo to raditi, ali je potrebno da, eto, uradimo te planske dokumentacije. Da se racionalno troši. Da. Ono što obično vole slušalci da čuju, rekli ste višak prihoda nad rashodima je oko 11 miliona. Koliko je prihod, koliko je rashod? Levo i desna strana. Da, mi smo sa prihodima negde preko 273 miliona, pa eto, 11 miliona niži su rashodi. Mi smo kroz program planirali... Koliko dobijate od grada? Kroz program smo planirali, da. Reći ću vam, kroz program smo planirali niže prihode, a veće rashode, i obično se desi na kraju da prihodi u stvari budu veći, a rashodi niži, pa... Bolje tako. Uvek nam je planirana dobit manja, i to dosta manja u odnosu na ono ostvarenu, i zbog onih radova koja imamo dodatno, pa ih nema kroz program, nisu se mogli predvideti i tako dalje, to smo više puta pričali. Ali ne opterećujemo grad, dakle, to je vrlo... Vrlo važno da kažemo našim građanima, jer nekako ljudi zamišljaju da komunalac to je opšte, a oni im daju para koliko hoćeš i za plate i za sve živo, nije baš tako. Dakle, mi za one najveće radove koje imamo prema lokalnoj samoupravi, koje plaća to je taj program, da. Lokalna samouprava, to su radovi u zelenilu i održavanje higijene i čistoće, odnosno održavanje higijene, dakle čišćenje, pranje ulica, održavanje trgova. Za te radove lokalna samouprava nama plaća oko 64-65 miliona, što smatram da je najniži mogući iznos, bez da to posluži kao nešto za činjenica za raspravu. Ne, već hoću da kažem da mi to radimo za malo para, jer nam nije veći iznos ni potreban. Na tim poslovima radi skoro polovine naše firme. Pa vi sad pogledajte, od 273-4 miliona, koliko smo rekli, prihoda, polovina firme dobije tih 64 ili 5, a ona druga polovina zaradi 210. Tako da ne opterećujemo lokalni budžet, deo dobiti uplaćujemo u lokalni budžet, dakle prošle godine smo imali obavezu da uplatimo oko 7 miliona, uplatili smo trenutno negde oko 4,5, još 2,5 miliona. To je po zakonu, da. Platimo, tako da je naša pirotska priča malo drugačije od onih tamo, dakle, mi, javna preduzeća Pirotska, dakle, ja sam ovo rekao za komunalac, isto je dobit uplaćivali i to plana i vodovo, dakle, naša javna preduzeća uplaćuju novac u budžet, a ne izvlače novac iz budžeta za pokrivanje gubitaka, troškova, neke nanete štete i tako dalje. Tako da je to odlična stvar koju, eto, imamo mi i nisam siguran da ima još neku stvar. Taj pirotski primer, ja sam na početku rekao, evo vi ga sada dokazujete kroz argumente. Znamo da smo mi, valjda, vi i ja ovde rekli Aleksandru Vučiću da je Pirot ono što treba da imamo i da Pirot jeste najbolji primer u Srbiji. Na početku razgovora ste rekli da niste povećavali cene, jedan deo prihoda je i od vaših poslova, ali ne zaboravimo da vi i deponi uplaćujete sredstva za odlaganje otpada. Da, ljudi treba da znaju i tu stvar, dakle, mi svake godine deponi uplatimo između 35 i 40 miliona, zavisno da li je to bila prošla ili preprošla godina, ove godine je uvećana cena deponovanja po toni za 100 dinara, tako da mi uredno servisiramo i te troškove. Deponija jeste regionalna, jesu tu još tri opštine, ali je najveći udeo, negde oko 80% je udeo naš i u količini smeća i u količini para sa kojima deponija raspolaže, tako da deponija od tih para prima i platu i investira i reguliše sve svoje troškove, a jedan deo para ostaje za dalje investiranje. Mi vrlo dobro znamo, nadam se da su i građani o tome obavešteni i da pamte da će ovo telo deponije trajati negde do 22. godine, da se treba ući u naredno telo deponije, tako da se dosta štedi. To ćemo sa Nebojšom Ivanovom. Da, ali hoću da vam kažem da iz tog iznosa se dosta i štedi, nije 35 ili 6 miliona sve što deponija potroši u tekuće poslovanje, već se od toga
dosta i štedi za taj naredni period, dakle razmišljamo već za neku 22. godinu, to sam teo da kažem, idemo dosta unapred, nismo tek tako kreirali cenu i nismo baš neodgovorni, već vrlo ozbiljni i sagledavamo. Ovo je najkraće što smo mogli da kažemo o najuspešnijoj godini Komunalca do sada, 2017. Sad ulazimo u ovu godinu. Najpre ću vas pitati kako ste planski ušli, što se finansija tiče i što se investicija tiče, šta će to biti najvažnije i čime ćete Piroćance ponovo prijatno iznenaditi. Da, i 2018. će biti vrlo slična 2017. Dakle, mi smo opet zaplanirali jedno pozitivno poslovanje. Ja sam i na Skupštini rekao da smo napravili jedan ambiciozan, a nadam se realan program. Nadam se da će se ono ostvariti, tako da smo i za narednu godinu zaplanirali dosta investicija, nešto manje nego li ovoj godini, nekde oko 37 miliona. A sve naše aktivnosti koje smo radili i u 2017. nastavljaju se i u 2018. Da, to se podrazumeva. Znači, sa svim komunalnim delatnostima koje radimo. Možda će u jednom trenutku doći do potpisivanja onog ugovora o javno-privatnom partnerstvu kada je u pitanju gradska rasveta, pa će nam se možda ta obaveza namanjiti, odnosno ta delatnost preneti na nekog drugog, ali o tom potom, to će se možda dešavati u ovoj godini. Ostajemo sa svim tim delatnostima, ostajemo sa našom jakom željom da sve to radimo na nekom, da kažemo, visokom nivou ili vrhunskom nivou. Postavili smo pristojne standarde, pristojan nam je nivo usluga, ne želimo da padamo ispod toga, ako je moguće. Da i se nas navikli na to. Da, navika je čudna stvar, da to nastavimo i ako je moguće da to podignemo na viši nivo. Radit će se dosta na onoj primarnoj selekciji otpada, da li će se uvesti ta priča u ovoj 2018. godini ili će se sve završiti, a sa realizacijom krenuti u 2019. vidjet ćemo. Dakle, radi se o evropskom projektu, izdvojeno je oko milion i po eura za celi naš okrug, dakle Bela Palanka, Babušnica, Dimitrovgrad i mi. Najviše ćemo verovatno dobiti mi. Otprilike bi trebali da dođemo do svakog domaćinstva, da podelimo kese, negde kante, da odmah u našim domaćinstvima razdvajamo suvi od mokrog otpada, ono što može da se reciklira od onog što je stvarno otpad. To je novi moment. Tako je, nismo o tome nešto mnogo govorili, ali se već krenulo, na tom projektu se radi, već su nas posećivali ljudi iz Evropske unije, već je tu i medijator i cela ta priča njihova kako već ide. Mi ćemo verovatno dobiti nešto od mehanizacije, dobiti neku finansijsku podršku za taj početak, a posle bi trebalo da se sami nosimo sa tim. Jedna vrlo lepa stvar koja iziskuje mnogo, mnogo truda, dakle mi moramo ući u, ne znam, 12-13 hiljada naših domaćinstva. Ali će doneti rezultate na kraju? Svakako da, jer radi se o vrlo, vrlo važnoj priči kada je u pitanju naše ekologija. Znamo da to poglavlje 27 iziskuje mnogo, mnogo, mnogo još poslova koje mi trebamo raditi i najviše para da bismo to poglavlje otvorili, a još više truda da bismo ga zatvorili, ali eto, to sam pomenuo. Važno da je krenuo. Da, da će u odnosu na prethodnu godinu to biti neka novina na kojoj će se raditi. Kakav je finansijski plan, levo i desna strana? Pa mi smo za 2018. planirali dobit od 1.890.000, koja će sigurno, kažem, biti veće. Planirani su prihodi od 274.510.000, kad već imamo taj podatak, kad mi je ovde na dohvat da ga kažemo, a rashodi 272.620.000, dakle 1.890.000, 1.900.000, verujem da će to biti nekoliko puta više, zbog, opet kažemo, svih onih poslova koje ovde nisu zaplanirani, a obično nam i rashodi budu nešto niži, pa se taj prostor za dobit poveće. Šta još od investicija značajnijih i za vozni park i ostalo planirate? Da, opet kažem, nastavak one 2015. 16. 17. sve će se opet dešavati na sličan način. Opet je tu samo veća količina kontejnera, negde oko 150 kontejnera smo
zaplanirali da kupimo. Želja nam je da to malo pojačamo, jer su nam u selima stvarno u kontejneri. Da. Ta priča sa selima se dešavala vrlo brzo, imali smo one stare kontejnere. Ali ide sve bolje i bolje. Da, ali hoću da vam kažem da je ta priča bila brza, pa smo postavili tamo one stare kontejnere koje smo nešto renovirali. Došao je trenutak da i to počnemo polako da menjamo, tako da će se jednim dobrim delom ti stari kontejneri u selima zameniti. Zato smo uzeli neku veću količinu. Opet su to oni klasični radovi na grobljima, proširenji. Da. Ta priča koju najmanje kažemo i najmanje se... Ove veće stavke. Ali će svakako i toga biti. Opet je planirana nabavka jednog specijalnog vozila za specijalne namene. Vidjet ćemo o kom vozilu se radi. Kroz taj projekat koji sam malo prepomenuo, trebalo bi da dobijemo iz donacije jedno ili dva autosmećara, dva specijalna vozila. Ako se to desi, onda će ova sredstva biti preusmerena za neko drugo vozilo. Dobro došlo. Da, tako je. Ako ovo zastane pa se ne realizuje ovoj godini, onda će to verovatno biti kupovina jednog autosmećara. Želimo da uzmemo još jedan kamion putar za naše radnike u Zelenilu. Uređenje parke, tu svakako na Kaleu, da dovršimo te radove o kojima smo pričali. Još treba tu neka rasveta da se postavi i te staze oko, pored Bistrice, da dobijemo onaj kružni tok. To će biti lepo, da. Da možemo da šetamo oko kule, kula da se završi, da se osvetli, da to blješti i šljašti. I tu su ovi mobilijari koje radimo svake godine. Dakle, ove godine ćemo uzeti još onih lepih betonskih belih kanti za smeće. Tijabara nam je poprilično problematična kada se priča o tom problemu, pre svega oko pijace, oko autobuske stanice. Želimo da i dole napravimo jedan red. Planirate da malo na pijaci? Da, kao što smo napravili u ulici Save Kovačevića, da dole bude i neka grupa zajedno sa kantom za smeće. Postavit ćemo još neke za parkiranje bicikli. Tako da, eto, sve to bi trebalo da se radi sa onim sitnim nekim, što, kako kažete, ulaganjima. Trebalo bi da negde na kraju to iznese oko 37 miliona dinara i ja sam s tim, ako se desi i realizuje, zadovoljan. Dakle, nemamo neku drugu veću potrebu da bismo morali da nešto jurimo, da tražimo. Sa ovim ćemo zanoviti mehanizaciju, imaćemo sve što nam je potrebno za jedan... Što se tiče programa sa gradom? Da, pa to smo saglasili, opet kažem, na taj iznos, 63-4 miliona, to se nešto ne menja, nema potrebe, eto, kad na kraju skažete dobiti 11 miliona, zašto bi vam neko od tamo dao više para iz opštine, bi samo značilo da uvećavamo dobit, dakle nema potrebe, tako da... Sam ja zadovoljan, sad vidjet ćemo na kraju šta kažu građani. Obično su ljudi pričali dobro o našem radu, vidjet ćemo da li smo se pokvarili. I sve ovo, ja vas obično pitam uvek, nažalost ima nekih naznaka da bi možda moglo da se promeni, i sve ovo i dalje radite sa manjim brojem ljudi. Da, mi smo sve manje i manje, dakle, sada smo u zadnjih mesec, dva, ja mislim, ostali još bez dva radnika, sad smo, ja mislim, na 162 radnika. Tako da stavim... A optimalna cifra bi trebalo da bude... Pa mi nikako ne možemo bez onih nekih 180, 2, 3, 4, 5. Mi taj broj radnika koji nam fali, stvarno fali, nadoknađujemo tom dozvoljenom kvotom od 10% sa privremenim poslovima, prijem na određeno, izlaze nam u susret Centar za socijalni rad koji nam preko onog potpisanog nekog sporazuma sa opštinom daje ljude na 320 radnih sati. Imamo potpisani sporazum sa sudom, sa tužilaštvom, da se kod nas izdržavaju one mandatne kazne od nekih 100-120 sati, ono društveno korisni rad je u stvari u pitanju. Tako da mi stalno imamo 3, 4, 5, u ovom trenutku ja mislim da imamo 4 ili 5 radnika na izdržavanju tih kazni koje, eto, dođu malo nam pripomogu. Tako da se snalazimo na raznorazne načine, ali nije to dobro za stabilnost jedne firme koja stvarno jeste dobra i stabilna, ali dobro, kažimo da to i dalje stoji kao problem, pa ćemo ga rešati. Jedan detalj je skrenuo pažnju na vašu ličnost.
U trenutku kada je sindikat tražio povećanje zarada za radnike u komunalnoj delatnosti, obično direktor ne sme da se pete u rad sindikata, ali ste vi tada stali uz radnike i rekli da ljudima treba se povećaju plate. Vlada to nije dozvolila, nego je linearno odobrila se poveća. U kojoj meri ste to, kako ste to doživjeli i kako to objašnjavate? Da, pa direktor ne treba da se meša u rad sindikata, on treba sa sindikatom da pregovara o raznoraznim stvarima, pre svega uslovima rada, HTZ opremi, zaštiti itd. itd. o nekim povoljnostima u odnosu na onaj kolektivni ugovor koji se potpiše gore sa vladom, ali je vrlo važno da se direktor pred radnicima izjasni da li on može da obezbedi sredstva za povećanje plate, da li imamo te pare ili nemamo, povećati platu, a povlačiti kredite da biste to isplatili, to je direktna šteta koju možete naneti firmi, pa u nekoj, kroz određeno vreme, u nekoj krajnjoj varijanti i celoj firmi. Mi smo imali sredstva, eto to i ova dobit pokazuje, ja sam želao da se plate povećaju, mislio sam da prvo što da ljudi zaslužuju, da, a drugo da to bude našim ljudima dodatna stimulacija za rad koji imaju i još veća stimulacija za rad koji će uložiti i trud da ih dodatno motivišemo. Zašto do tog povećanja nije došlo, ne znam, ali je... Isplatili ste im ovo. Ali je svakako, eto, bar se došlo do te solidarne pomoći koja u ovoj godini nije mala, 42.000, 41.800, prošle godine je to bilo oko 22.000. Iz vaših sredstava sve. Da, normalno sve. Sve to vidi iz naših sredstava, drugih mi nemamo. S neba ne pa. Ono što treba reći, nije došlo do povećanja plati, to se tako vodi. Međutim, nama je platni fond, ajde, ovo ide, ta solidarna pomoć ide na troškovnu stranu, ne kroz masu zarada, ali je svakako trošak. Došlo je do povećanja minimalne cene rada, što je nam uvećalo fond za plate za nekih 5 i nešto miliona, ovo je oko 7 miliona, tako da je naše uvećanje, naš trošak za zarade radnika negde oko 12, možda negde i 12,5 miliona, što je više u odnosu na prošlu godinu za nekih 12%. Dakle, bolje da je došlo do povećanja plate od 5%, finansijski bi bilo manje izdatak, da je došlo do povećanja plate 10%, to povećanje bi se odrazilo i kroz penzijski fond, dakle ljudima bi se i tamo nešto uvećalo, drugo, to povećanje bi ostalo da traje, pa bi naredno povećanje bilo još veće, zahvatujući i ovo. Sada ta solidarna naknada nije ušla ni u penzijski fond, niti u start za naredno povećanje, a mi smo, eto, opet dali 12 miliona, opet smo povećali na neki način njihove godišnje prihode za nekih 11, pa možda i 12%. Da. Gospodin Toliću, na kraju jedno lično pitanje. Svako od nas doživljava život na svoj način. Kroz neku prizmu svog načina života gledam vas i morat ću da vas pitam, šta vas drži? Koja energija vas drži da sve ovo vreme svaki detalj pratite i specifična je firma Komunalac i da na ovako uspešan način vodite firmu? Pa ja ne znam, valjda to što sam dupli lav u horoskopu ili ne znam, neka energija, možda što sam rođen na Svetog Iliju. Malo se šalim, pa ne znam, imam stvarno ta energija postoji još uvek, godine su tu, godine nas polako stižu, to se već i vidi po ovoj belini. U najboljim se godinom. Da, ali ta energija još uvek stoji, ja stvarno pratim sve, neko mi kaže da je to nepotrebno, da ja malo preterujem, ali ja stvarno pratim sve u firmi od financija. Ama vi ste u parku bili svakog dana dok su radnici radili. Tako je, do parkova, do kontejnera, do svih lokacija gde se nešto radi. Ne znam, eto, tako sam navikao, tako mislim da treba da se radi. Ja tako radim i to, eto, daje rezultate. Sav ovaj pozitivni rad je verovatno i deo
tog mog organizacionog potencijala, te moje energije, normalno zajedno sa svim ovim dobrim saradnicima, sa svim onim dobrim, pa i sa jednim malim brojem loših radnika, mi uvek stvaramo i pravimo te rezultate. I ja sam zadovoljan. Hoću na kraju da kažem da radimo puno toga što, eto, ponekad i ne naplatimo, što je deo naše, ne znam, dobre volje ili naš poklon gradu ili mesnim zajednicama ili nekom selu. Dakle, sarađujemo sa, bukvalno sa svima, i sa školama, i sa manastirima, i sa crkvima, i sa crkvama, i sa mesnim zajednicama, i sa sportskim klubovima. Izvrsna je naša komunikacija, naša saradnja. Evo, sada smo imali veliki posao oko peglane, oko sajma peglane kovašce. Dakle, trebali smo da dole obezbedimo 31-2 tezge, da prebacimo, da vratimo. Bila je tu neviđena gužva. Niko to nije pomenuo. Da, bila je velika gužva i u subotu i u nedelju. Naši radnici su bili dole. Bilo je dosta ljudi, što znači dosta smeća, dosta prljanja prostora, sve smo mi to nekako uradili, nije bilo nekih primedbi. Podržavamo gradske stadione, zimska služba, to nam je dodatak na sve one komunalne delatnosti. Evo sad sreća, nema snega, pa smo kao malo komotni, znači prošla zima je bila, sećamo se, sa puno snega, tako da se puno radi. Ja to stalno želim da spomenem, ne zbog mene, već zbog ovih mojih ljudi, mojih radnika tu koji sve to trebaju da urade. Želim da ljudi stvarno promene onu neku sliku o javnim preduzećima, da je to lepota, tu se sedi, živi, uživa i ko zna šta već radi. Naši ljudi mnogo rade, stvarno puno, puno, puno obaveza. I u teškim uslovima. Moraju, tako je, u raznoraznim uslovima, i u hladnom, i u pretoplom. Oni moraju da sve to urade, to je njihova obaveza. A kažem, sve smo manje i manje, tako da se te ogromne obaveze dele na sve manji broj ljudi. I voleo bi da naši građani to znaju i da te naše ljude poštuju. Ogroman, veliki broj, ajde da ne po peti put kažemo to, ogroman, veliki broj naših građana često pozove da pohvali nekog radnika. Jao što vam je ovaj divan, jao kako je on to lepo uradio. Znači mi to puno da ljudi vide to. Znači to tim radnicima koji su na ulici da znaju da je neko rekao lepu reč o njima, ako su plate ostale zamrznute, ali eto, i ta lepa reč dosta znači. Mislio sam da ovim pitanjem završim razgovor, međutim, dok ste govorili, palo mi je na um jedan detalj koji moram da kažem. Ja sam to napisao na portalu. Jedan od vaših radnika ima trenutno dosta tešku porodičnu situaciju i rekao je da su Boban Tolić i komunalac, on radi kod vas, pomogli. To je samo jedan od slučajeva koje vi razumete i pomažete. Da, pa nažalost živimo u takvoj ekonomskoj situaciji, takvo nam je stanje, takvi smo sa parama, takvo nam je zdravstvo, takva nam je država na kraju, da eto, ne mogu se sagledati te najteže situacije, pa je onda normalno da se pomaže. Pomažemo mi i našim radnicima, pomažemo i drugim ljudima, drugim Piroćancima. Na kraju pomažu svi i lepo je da su u takvim situacijama, pomogne da se i te životne borbe nekako dobiju i da ljudi nastave da lepo i zdravo žive. I tu, kažem, eto, nas ima, pomažemo svima. Kolika je ta pomoć, to je pitanje, uvek tu treba dosta para, ali se eto pokaže bar ta dobra volja, naša energija da i u tim, kažem, da svoje radnike ne zaboravljate. Tako je, da u tim najtežim situacijama ljudima pomogne. Gospodine Tolić, hvala vam što ste govorili za naš portal. Hvala i vama.